kolege, ja sad imam trend, srke, ja stvarno sad treba da kažem nešto, ne zamerite, davno sam bila na fakultetu, radim neke druge stvari, ali da pozdravim i ceo skup i predstavnike medija časnog oca, jako, baš to mi je drago što je neko predstavnik. I normalno da se zahvalimo gospodinu Đoši za ovako ustupljen prostor, kao što znate ili ne znate. Evo daću mali kratak kroke našeg udruženja. Mi smo se prošle godine, evo nevjerovatno, nekako u ovo vreme okupili spontano roditelji i lekari da bismo zaštitili pre svega našu decu. Došlo je do toga da negde krajem prošle godine, ovome nisam imala namjeru da govorim, ali eto tako je sad ispalo, Nada me prozvala. Krajem prošle godine mi smo to udruženje koje smo nazvali Lekari roditelji za nauku i etiku prijavili našoj agenciji APR-u, tako da smo sad zvanično udruženje koje se bori za, u stvari za našu decu, koje se bori da svi naši građani steknu pravu informaciju o situaciji koja nam je nametnuta, o globalnoj situaciji. Možda ću sad izneti svoje lično mišljenje, a mislim da se svi slažemo, da iznesemo pravu informaciju šta je koronavirus, odnosno uzročnik korone, da je SARS-CoV-2 jedan patent, mi to svi znamo, da je genetski modifikovan proizvod, da je vakcina takođe genetski modifikovan proizvod, da se zalažemo da svi, ovdje situacija ni malo nije bezazena, normalno se nam jasno nam je, izgubili smo i prijatelje i rodbinu, tako da je to vrlo ozbiljna situacija, samo treba da pronađemo uzrok, da se borimo da svi dobiju adekvatnu terapiju, da se borimo da pokažemo šta su, zašto moraju da se nosi maske, da se borimo protiv tog socijalnog, kriminalnog zločina, socijalne distance koja do sada nikada nije objavljena. Moraju s fizičkoj distanci u redu, ali socijalna distanca vodi u nešto potpuno drugo. To je ono što, eto, čisto da shvatim, da kažemo čemu mi već godinu dana vodimo upornu bitku, neko malo ovako jače, kolega Borislav je često, profesorka Valentina, često su na televiziji, ja to izbegavam skoro svojim godinama, mislim dosta mi je televizije. Ono što je sad trenutno aktualni moment, to je ova situacija koja nam se nametnula. To je situacija koja je uveliko dirigovana iz centara evropskih i svetskih, odnosno okupljanje homoseksualne populacije u Beogradu u septembru od 12. do 18. septembra. Pritom, Svetska zdravstvena organizacija uveliko najavljuje epidemiju, rekao bih plandemiju majmunskih boginja, i to baš u to vreme. Mi smo imali skoro konferenciju za medije gdje smo naglasili da je Svetska zdravstvena organizacija upozorila upravo ovu ciljnu grupu da su nosioci i prenosioci ovog virusnog oboljenja, i sad se mi svi pitamo zašto to treba ovdje u Beogradu da se dogodi. Zbog svega toga, odnosno ovo je bio ono inicijacija zašto smo se okupljali početkom jula, opet kažem, nevjerovatno, sigurno da se nešto dešava na univerzalnom kosmičkom nivou, tako da smo početkom jula se okupili više od 30 udruženja, nas je bilo 50-oro, nevjerovatno, i jedan je cilj da sprečimo da do ove manifestacije dođe. To je osnovno. Nije nam cilj da dođe do fizičkog obračuna i što kažu do krvi, do kolena. Cilj je da do ove manifestacije ne dođe i cilj je da vidimo šta ćemo sa novim proglašenjem tih pandemija. Od jedne onako skromne organizacije početkom prošle godine, početkom jula, mi smo narasli, ja barem mislim ili nam je to ovako, da ne budemo gordi, da imamo preko 10.000, skoro 20.000 ili nadam, molim te, 80.000 pratilaca, ali ja bih stvarno zamolila i iskoristila ovu priliku da sve te naše pratilce pozove, nemojte da budete Facebook ili ne znam koji ratnici, molim vas, pridružite nam se kad god je to potrebno, kad god vas pozovemo, jer vaš fizički kontakt, odnosno vaš fizičko prisustvo nama mnogo znači. Tako da kažem, upravo zbog tog živog kontakta,
mi smo i odlučili da počnemo da održavamo ove tribine, jer je to jako bitno. Možda ja pripadam onoj generaciji kada je živi kontakt bitan, a vidim da je i mlađi to ovako, da i mlađima to odgovara. Ono što Nada je postavila zadatak, pa je rekla tribina nek bude pod nazivom Sloboda i zdravlje. I sad znate kako, kad počnete da mislite o tome, o slobodi i zdravlju, u momentu sam se pitala šta da pričamo da pričam. Ako je sloboda nešto što, kaže, stanje u kojem može da se deluje bez prisile i zabrane, nesputano i nezarobljeno, onda mi imamo veliki problem. Ako se zdravlje definiše po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji ne samo kao nedostatak bolesti i invaliditeta, već kao stanje potpunog fizičkog, mentalnog i socijalnog blagostanja, onda imamo stvarno i to mnogo posla. Da je čovjek koji nije slobodan, ne može da bude ni zdrav. S obzirom da sam iz oblasti alternativne, komplementarne, tradicionalne medicine, ja bih samo navela podatak da je negde davne 79. Svetska zdravstvena organizacija imala sastanak u Almati i verovali li ne, tada je proglasila zdravlje za sve. Od tada do danas, to je bila parola, to je bila parola koja nas vodila. Od tada do danas mislim da se stanje mnogo poboljšalo. Ono što povezuje slobodu i zdravlje, nije to prvi put da se to dešava u istorijskom razvoju civilizacije. Od uvek je neko, što kažu od kad je sveti vek, uvek je neko hteo da porobi nekog drugog. Ne znam, meni je na primjer interesantna priča kako su nekada nastajali zombi. Zombi su nekada nastali nekada davno, tako što su porobljenim ljudima, odnosno robovima, šišali do glave, do pogledine kosu, stavljali im vlažne kože od kamile, koja se pritom pripajala uz pogrebinu, kosa je rasla i tako nešto je izazivalo prekid kontakta sa univerzalnom energijom, sa univerzalnim poljem znanja. Ti ljudi su postajali bukvalno zombi, postali su roboti koji su izvršavali naređenje. Zašto vam to pričam? Zato što meni sad ova situacija sa pojavom genetski modifikovanog virusa i genetski modifikovane proizvode koji se naziva vakcina, upravo to imamo. Mi u 21. veku imamo nove tehnologije, profesorka, ako grešim, molim vas, u 21. veku imamo nove tehnologije koje upravo to rade. Ono što smo mi saznali i kakve informacije smo dobili već početkom 2020. godine, da su ovakvi eksperimenti rađeni 80. godine u američkoj vojsci, da su hteli da stvore izuzetnog, odnosno idealnog vojnika, tako što su ubacivali sekvencu ribonukleinske kiseline, koje mi nazivamo messenger ribonukleinske kiselina, odnosno da je ta sekvenca prenosila informaciju do takozvanih kognitivnih funkcija mozga. U kognitivnom centru mozga dešavaju se funkcije koje omogućavaju normalno razmišljanje, racionalni pristup stvari, odluka, govor, učenje, to su više kognitivne funkcije. Oni su hteli da stvore jednog potpuno idealnog vojnika koji bez razmišljanja izvršava naređenja. Po njihovim papirima koje smo mi videli, svi to su zvanični papiri, eksperimenti su počinjali pa zaustavljeni, pa opet počinjali, opet dozvoljeni, tako da i neverovatno, mislim, rukovodac tih eksperimenata je bio savremeni Mengele, odnosno Fauci, namerno ga ne nazivam doktorom, jer doktor je jedno sveto zvanje koje se bavi umetnošću isceljivanja. Tako da kažem, upravo to što se sad dešava, dešavalo se i ranije, ali pod jednim drugim okolnostima. Ono što posle toga imamo sa vakcinom, to je opet ista stvar. Znači, opet ista stvar. Opet je delovanje jedne sekvence, odnosno genetski modifikovanog proizvoda na te kognitivne funkcije, koje, ako ih vi sprečite, više kognitivne funkcije, ako ih sprečite, vi dobijate jednog poslušnog roba koji je u stvari jednog poslušnog čovjeka koji gubi slobodu. Tako da ja tu vidim povezanost slobode i zdravlja. Upravo, ako niste slobodni, vi niste ni zdravi. I sada, da se ne dovežem, mnogo što šta sam htjela da kažem, ali da ne bude sada ja jedina govorim, pa mislim ja sam poznata po tome da mogu mnogo da pričam,
Ono što sem izabrala sam, znači, ribonukleinski kiselin, odnosno genetski modifikovane proizvode, a jedan od alatki, jedna od metoda kako da se svet porobi je i upravo psihotronski rat, odnosno psihotronsko oružje. Eto, sticajem okolnosti sam u domenu kvantne medicine, dosta toga znam kako se primenjuje elektromagnetni talas, ali za dobrobit čovečanstva, za lečenje i isceljivanje. U ovom slučaju, to se jako dobro zna, znači sve frekvence svih organa, svih ćelija tkiva su poznate, ali također su poznate i skladištene, baza podataka postoji, mi ti sa tim frekvencama radimo, ali također postoje, odnosno izmerene su frekvence i emotivnih stanja. Znači, bes, ljutnja, apatija, i te frekvence postoje, i te frekvence su u bazi podataka. I to je ono čime se sada barata. To je ono što je za nas izazov koji smo u domenu kvantno-informacione ili kvantne fizike ili medicine. Onda me oni pitaju me mnogi, pa kako se vi bavite time? Mi imamo stvarno način i radimo jedan drugačiji pristup. Tu istu metodologiju koristimo, ali tako što je koristimo, znači ograničeno na određenim mestima i ne ulazimo u dublje nivoje, dublje energetske nivoje. Ovo što mogu još da kažem, sve ovo dejstvo elektromagnetnih talasa je poznato. Ne znam da li da još od početka primjene elektromagnetnih talasa, od početka radioaktivnih, odnosno radiotalasa, zna se pogodno dejstvo na bioorganizme. Mi imamo ovdje izuzetne stručnjake, imamo profesora Lažitića koji je početkom 2000. govorio o tome da mora da se zasnuje magnetno ekologija izuzetno. Znači, to je ono što niko nije obratio pažnju na to. Danas mi imamo jedan apel, međunarodni apel, pričom u kontekstu razvoja 5G mreže. Nećemo moći sigurno, i ne bi ni trebalo da sprečimo tehnološki razvoj, i nikad čovečanstvo nije ni moglo da spreči tehnološki razvoj, jedino što mislim da je sada, da nekako taj tehnološki razvoj ide mnogo brže nego što ide razvoj ljudskog organizma. Jedino što i u kontekstu svega toga, odnosno u kontekstu tog nekog, ne znam, porobljavanja ili kako god da kažem, urušavanja zdravlja i urušavanja slobode, imam utisak da smo mi nekako progutali mamac ovog skupa koji se naziva Parada ponosa. Zahvaljujući upravo ovim javnim istupanjima, verujte, pre par godina nisam imala uopšte ni usnu da će se baviti ovime, ali eto, zahvaljujući ovim istupanjima imam kontakt sa divnim ljudima. Ja moram da pročitam, stvarno mi je skoro gospodin iz Niša, nazvat ću ga Miloš, poslao ovakvu poruku. Ako smo već, ako nam je glavni cilj okupljanja Parada ponosa, kaže ovako: u engleskom jeziku pojam pride označava gordost, prvi jedan od smrtnih grehova. Ponašanje učesnika je upravo tako, gordo, oholo, perverzno, satanističko, sa željom da popljuje sve vrednosti društva. Očigledno da oni nešto više znaju o tome, skrivaju se iza loših prevoda i smeju svima u lice. Znači, to nije parada ponosa, to je paradiranje gordosti. I to se moramo da sprečimo. O svemu ovome, ja bih volila, što se tiče ovih majmunskih boginja koje se povezuju sada sa ovom homoseksualnom populacijom, evo, možemo javno da prozovemo naše zdravstvene ustanove, naš institut Batut, gde su, danas vide na njihovom sajtu da još uvijek nema upozorenja koje je Svetska zdravstvena organizacija, direktor Svetske zdravstvene organizacije 23. jula uputio svim organizacijama na nivou koji su članice Svetske zdravstvene organizacije. Eto, to je u stvari ovo glavno zbog čega smo se okupili, i to je ono što sada, što kažem, mi moramo da delujemo brzo, efikasno, jer nas čekaju ti aktuelni zadaci, čekaju nas aktuelne teme, a posle toga normalno imamo i mnogo što drugo čime ćemo se baviti, jer mi smo tek na početku, gde bismo sačuvali decu, tradicionalnu porodicu, tradicionalno obrazovanje i sve ono što nas čini da smo jednostavno određeni kao narod. Od mene toliko, hvala vam.